Moj naredni gost je komunikator Gladijator. On je predsjednik Svetske organizacije pantomimičara, ali i negde pokretač pokreta umetnici protiv korone. To je nešto što je možda i najsvežije. Pričat ćemo malo i o tome s obzirom da ne možemo da pobegnemo od te teme. Gospodin Marko Stojanović u narednim minutima, komunikator Gladijator, dobar dan. Dobar dan. Interesantan naziv ove knjige, dopada mi se. Da, komunikator je jednako Gladijator. Ima tu jedan znak jednakosti koji ne mora da se pročita. Dakle, ukoliko nismo dobar komunikator, nismo ni gladijator. Pa jeste. Nekako ste to poistovetili. Pa da, danas nekako sve je postalo jedna velika arena. Da li je ona politička, poslovna, estradna, umetnička, pozorišna, filmska, televizijska. Sve je postalo arena i čovjek stvarno mora bude gladijator. Stalno neko nešto napada, stalno morate nešto da se branite ili morate vi nešto napadnete prvi. Stalno smo u tom nekom pokretu i zaziremo od drugih ljudi, nažalost. Nekako se to promenilo poslednjih 20-30 godina. Ali, A se komunikacija promenila? O, jeste. Jeste. Mnogo je manje pitoma nego što je nekad bila. Mnogo smo agresivniji svi zajedno. Za sve nešto moramo se borimo. Nekako moramo i da otimamo. To je nešto što meni lično najviše smeta. Moramo na tom tržištu raznom, da li za posao ili za nešto drugo, da se otimamo. A često to pređe, ta vrsta komunikacije pređe i u porodicu, pređe i u neki ljubavni odnos. Dakle, sve stvarno smo u nekom grču i u nekom stresu. Za nešto se borimo. Nema potrebe. A treba pustiti. Nema potrebe. Čovjek kad se pomiri sam sa sobom, kad zna ko je, šta je, kaki je, koliki je, koji mu je broj cipela, onda mu bude lakše u životu. Treba to naučiti. Treba, znam. Treba vreme, iskustvo. Šta ste vi naučili tokom cijele ove situacije od kad je korona počela? Mnogi su se osvestili na mnogim poljima, pa me interesuje šta je kod vas probudilo. Pa, kako da vam kažem, s jedne strane ta želja da se pobedi ta bolest, ta pošast, s druge strane, zazirao sam dosta od tog virtuelnog sveta, digitalnog, nemam neko posebno mišljenje i dalje o tom svetu, ali mislim da je zgodan za komunikaciju sa drugim ljudima. I shvatio sam da sve ovo što pokušavamo da napravimo i da radimo i sve te razne sprave, mašine, veštačke inteligencije, ne znam šta, sve to zapravo imitacija života, imitacija čoveka, imitacija prirode i ne treba toga da se plašimo, već to da koristimo kao alat, kao sredstvo, kao nekada hemijsku olovku. Pa je dobro i dalje koristimo. Koristimo hemijsku olovku. Sad malo i tastaturice. Malo i tipkamo, ali i dalje hemijsku koristimo. Šta podrazumava ta inicijativa umetnici protiv korone? Pa to sam pokrenuo bukvalno manje od 24 sata od uvođenja vanrednog stanja. To je sredinom marta prošle godine, mislim da je 15. uvedeno, već 16. je... 16. ste vi to pokrenuli koliko sam ja pročitala. Jeste, da. Znači, to je kao hashtag, to je sad popularno. Ali isto tako grupa na Facebooku u kojoj mogu svi da se pridruže, gde su svi i profesionalni i amaterski umetnici, dakle ljudi koji vole umetnost, bave se umetnošću, delili razne svoje sadržaje, uglavnom originalne, što je i bio na neki način cilj, i delili ih sa drugim ljudima kako bi pomogli svima da u to vreme provedemo lakše sve te dane zatvoreni po kućama i stanovima u betonima raznim, sa manjim ili sa većim prozorima i sa... Bez terasa ili sa terasama. Ili sa višim i nižim plafonima, da nam nekako bude lakše. I tu ima divnog sadržaja. Tu je već posle dan, dva, jedan momak, na primjer, odsvirao, uključio kameru kod kuće uživo u tu grupu i odsvirao koncert na svom pijaninu od recimo sat i 15 minuta. Puno poezije, originalne poezije domaćih pesnika, ljudi za koje nismo ni znali da su pesnici. Dosta monologa raznih izgovorenih od strane profesionalnih i amaterskih glumaca. Dosta šala i pošalica, treba nam da se smemo. Da li je aktualna i dalje ta grupa? Jeste, jeste. Jeste, ona broji oko 4.500 članova za sada i mislim da će ona nastaviti da živi. Postoji i sajt umetniciprotivkorone.rs koji je zakupljen samo zato da bi doveo ljude u tu grupu na Facebooku, jer tamo je zapravo centar svega.
O tome su i mediji puno govorili, tako da to, eto, lepo, skupili smo se na jednom mestu kad već nismo mogli u to vreme da idemo u pozorišta, bioskope, na poetske večeri, koncerte. Sada, ok, dostupno je, ali ne u tolikoj meri. Ne u tolikoj meri. Nadam se da će biti i očekujem da će biti sa tim famoznim kolektivnim imunitetom, dakle sa ljudima koji su preležali koronu, sa onima koji su se vakcinisali protiv korone. Imam drugara u Izraelu, oni su fantastičan primer šta su i kako i na vreme uradili. Tamo je, ne znam, oko 6 miliona ljudi od 10, na primer, vakcinisano i sad su sve otvorili i imaju ta statistika govori u prilog vakcinacije. Sad imamo verujuće, imamo neverujuće, to je sasvim u redu. Ja sam u jednom trenutku kada sam se vakcinisao napisao da je to srećom tek kod nas. Ja se radujem tome što je to kod nas prepušteno izboru svakoga od nas i što imamo izbor i kojom ćemo vakcinom da se vakcinišemo ako to želimo. Mislim da je to lep odraz demokratske svesti i toga da ipak svaki čovjek za sebe treba da odluči. Da izabere, da. Pantomima jeste neverbalna komunikacija. Jeste. Šta vam govori neverbalna komunikacija ljudi ovih dana koje srećete? Dobro pitanje. Pa dosta ljudi na ulici ide pognute glave, ali to nije samo posledica ove pandemije. Mislim da to ide, seže mnogo godina unazad. Ja bih voleo da mi, zahvaljujući i politici, i medijima, i kulturi pre svega, kultura nije samo otići u pozorište ili otići u bioskop. Kultura je način na koji čovjek živi, pravila koja poštuje, kreativnost koju gaji kod sebe i kod svoje dece i kod drugih ljudi. Nadam se da ćemo uskoro početi da hodamo uzdignute glave. To u knjizi isto objašnjavam da čovjek treba da mu pogled bude u visini očiju. Dakle, osim ako ne ode negde u Arabiju, pa onda gleda negde dole, možda nađe naftu, ko će ga znati. Ali ovako, pogled u visini očiju, time pokazujemo poštovanje prema sebi i prema drugim. Hoćete reći, mi ako gledamo dole, ne možemo da pronađemo u Srbiji ništa. Da, pa vidite, otkrio sam, nisam imao pojma kako čovjek uči iz dana u dan. Pojavi se na tim famoznim društvenim mrežama neka fotografija, nisam siguran da je istinita, gde se vidi, piše 38. godine, erupcija vulkana Avala. Avala je bila vulkan. Dobro. I mene to zaintrigira. Ja krenem da googlem po internetu. Taj internet je potpuno fenomenalna stvar, jer to je, doduše ima puno lažnih informacija. I otkrijem da je zapravo Srbija okružena vulkanima koji su odavno se uspavali i kažu naučnici da neće još stotina hiljada godina da ožive, ali... Laknulo mi je baš. I meni. Ali, dakle, sve ono što se pronalazi, čitav taj pojas tamo prema Boru, Majdanpeku, gde ima zlata i koje čega drugog, to je... Uspavani vulkani. To su sve uspavani vulkani, pa Radan planina, pa sve neki, pa Avala između ostalo, to je Fruška gora, to su sve uspavani vulkani. I tu mogu da se pronađu i magmatske stene, a u njima ko zna kakvi minerali i kakvi dijamanti zlata. Gledat ću ja ipak u pod. Ja vama da kažem, Marko. Moram da vas pitam da prokomentarišete slučaj. Ne interesuje me sada konkretno vaše lično mišljenje, nego samo da li se šuška u medijima, među glumačkim svetom i u poslednjim godinama ono što je sad otkriveno u medijima? Odnosno, na što se spekuliše? Slučaj Branislav Lečić, slučaj Mika Aleksić. Da li ste vi imali neke informacije da se to u glumačkom svetu događa? Iskreno ne, to je jedno. Drugo, zvali su me u par navrata mediji, posebno sada oko Leke i svega ovoga što se događa. Ja imam jedno svoje nepisano pravilo, stav da kolege glumce, bez obzira čime se oni pored glume još bave, da li su u politici ili u nečem drugom, ili su učesnici u nekim skandalima ili vinovnici, da li su vinovnici ili žrtve, da to ne komentarišem. Mi smo jedan mali esnaf, jedna porodica, mi ćemo se svi zajedno sretati na pozorišnim i nekim drugim scenama, treba da se pogledamo u oči i mislim da te stvari treba da rešavamo među sobom.
dakle, ne da komentarišemo javno za medije, to mi jako smeta. I, naravno, sve ono što je protivzakonito, zakoni važe za sve, pa i za nas, to treba da se procesuira i da to, dakle, oni koji to treba da rade, treba da urade svoj posao. Dakle, ne podržavate kolege koji javno iznose svoj stav za ili protiv? Ne, mislim da to ne treba. Kao što mislim da kada su bile i političke kampanje, nije isto, naravno, kada su bile i političke kampanje, kad su jedni skakali iz jedne partije na ove druge koji su iz druge partije, to mi je uvek bilo teško da podnesem, jer kažem, ako ništa drugo, mi jedni druge treba da čuvamo naravno i da ustanemo protiv onih koji su nekom od naših učinili neko zlo. Zlo treba da se kazni apsolutno, žrtve treba da se poštuju apsolutno i da dobiju svu našu podršku, ali nisam za javna linčovanja i posebno što ništa od toga nije ušlo u te razne zakonske procedure, to se istražuje. Znači, nema nikakvog smisla da se bavimo tim stvarima i mislim da tu to iznošenje u javnosti, to su u velikoj meri krivi novinari koji, eto, tražili su neku priču, a i današnje vreme je takvo da nije važno ko je šta rekao, nego kad je to rekao, odnosno ko je prvi. Znači, da li je istina ili nije istina, važno je da ste prvi. To već je 20 godina tako i to mi se nimalo ne dopada. Šta vam se još ne dopada na daskama koje život znače, u glumi? Ne dopada mi se generalno u poslednjih mnogo godina odnos prema kulturi i kod nas. Imam neki utisak da to počinje polako da se menja. To nije pitanje samo budžeta, koliko mi izdvajamo. Mi se stalno hvatamo za pare i za budžet. Para ima toliko koliko ima, budžeti postoje, za njih se treba boriti, hvala Bogu, budu što veći. Nije u jednoj zemlji koja ima i veliki budžet za kulturu, taj budžet nije dovoljan. I ljudi koji rade u kulturi će reći da nije dovoljno. Ali je pitanje šta se s tim parama radi, kakav je odnos prema tim parama, kakav je sistem u našoj zemlji, u kulturi, u obrazovanju, u sportu, dakle u tim takozvanim neprofitnim delatnostima koje zapravo vam u budućnosti suštinski donose profit. Jer kod nas se kultura, na primjer, tretira kao trošak, što je potpuno besmislica. Kultura je investicija. Dakle, mi stalno se priča o investicijama nekim raznim. Lepo je graditi autoputove, ja s tome radujem, to nam je nedostajalo, i kanalizacija i vodovod i tako dalje. Ali nedostaje nam i kultura. A kultura vam stvara dobrog, kvalitetnog, poštenog radnika koji neće sutra oko sebe obmotavati bakarnu žicu i iznositi iz fabrike u kojoj radi, krasti, potkradati je, već će savjesno obavljati svoj posao za platu koju dobija. I biti, naravno, adekvatno plaćen. A Marko, šta kažete na pantomimičara u Srbiji? Koliko ih ima? Ima ih malo. I meni se čini. Nema puno pantomimičara. Ima ljudi koji se povremeno bave pantomimom, kojima je taj telesni izraz bliži možda od ovog verbalnog. Kod nas ne postoji škola za to. Ne gaji se. Imate dva festivala, jedan koji datira iz 73. godine još prošlog veka, to je festival monodrame i pantomime u Zemunu. Imate jedan nov festival koji postoji već 7-8 godina, ne znam tačno koliko, nemam s njima kontakt, to je u Vranju. Kako nemate kontakta, vi ste predsednik? Nemam, eto, pokušao sam da uspostavim kontakt, nije bilo neke reakcije sa njihove strane. Hteo sam da pomognem šta mogu, ali sve u redu, drago mi je da postoje i učinit ću sve što mogu da im pomognem ako bude bilo potrebe. I to je otprilike to. Jel ste slavili 22. marta? Da, naravno. Kako? Pa online. Online. U skladu sa vremenom. Jeste, danas je sve nekako online. Jeste u skladu sa vremenom i ovim uslovima koje je to vreme donelo. Bilo je puno toga se događalo. U nekim zemljama su obeležavali to javno, u javnim prostorima, jer su se izborili sa pandemijom. U Kini, na primjer, tamo pozorište rade potpuno normalno. Doduše, svi nose maske, ali mislim da to nije pod
prinudom, već su oni i ranije nosili maske, sad ih nose u pozorištima. U nekim drugim zemljama ne. U nekim zemljama je sve bilo online. Mogli su ljudi da pogledaju hashtag World Mime Day. Mogu na raznim društvenim mrežama pogledaju video snimke da li kratkih performansa ili čitavih predstava ili besplatnih radionica. Svašta nešto je bilo. A koji je bio vaš poslednji performans? Moj? Ne mogu da se setim. U stvari, radio sam nešto za decu. Bio u septembru mesecu prošle godine u Beogradu na vodi. Smo pravili kao neke radionice, naravno poštujući sve mere zaštite, maske, rukavice i sve ostalo. Koliko vam onemogućava rad ta maska? Pa i da i ne. I da i ne. Ako je telesni izraz u pitanju, onda telo više dolazi do izražaja. Ali facijalna ekspresija? Pa jeste, znam. Ali nije strašno. Sve se može. Mm-hmm. Dobro, bravo. Sve se može. Kad se hoće. Pa tako je. Da. Preporučamo svakako da gledaoci, ukoliko žele, pročitaju knjigu Komunikator jednako gladijator. Da. Pa da negde postanemo svi mi gladijatori. To nam je u ovo vreme... Pa ne samo to, nego čovjek kad postane svestan da je gladijator, onda samim tim postane i pitomiji. Ima tu i preporuka i za roditelje kako da rade neke vežbe, recimo za govorni aparat, za pravilan izgovor sa svojom decom i da se slatko zabave i nasmeju i da im bude lepo i da lepo provedu pola sata, sat, dva sa decom. Imate neku užasnu statistiku sada da, ne znam, očevi provode dnevno sa svojom decom manje od pola sata. Mm-hmm. Ne znam ko je to radio, to sam pročitao negde u medijima. Isto tako da deca kad dođu u prvi razred, na primjer, preko 80% dece ne zna pravilo da izgovara glasove. To je samo znak da im se roditelji nisu dovoljno posvetili, jer deca uče, prvi način učenja je imitacija. Imitiraju odrasle osobe u svom čoporu, a njihov najmanji čopor je porodica. Mm-hmm, da, najmanja jedinica našeg društva. Marko, mnogo hvala što ste bili danas moj gost. Doći ćete mi ponovo, ja se nadam. Da. I zajedno ćemo odjaviti danas emisiju. Hvala vama, poštovani gledalci, što ste i ovog petka bili uz nas, punih 3 sata. Vidimo se naredne nedelje. Hvala kolegama koji su pospešili realizaciju ove emisije, butiku MN Style, Salonu Lepote Katarina i kompaniji iBeauty. Ostanite uz Grand televiziju i do narednog gledanja. Prijatno.